Stavim. I zdravo drugari! I zdravo drugari! I evo nas ponovo u Ko smo šta smo? I evo nas ponovo, ko smo šta smo? Molim narator da prestane da priča. Ćao, čao! Evo nas ponovo! Dosta više sa glupiranjem i nastavljamo snimak. To je... Šta smo? Ili ti ko smo? Kosmo! Si kosmos. I evo ga, zaboravio sam da kažem šta je, vratit ću se unazad kao back rewind. Dakle, ovo je novi room gdje će se snimati... Novi room gdje će se snimati i raditi i svašta će se raditi. Dakle, tu je Kosmo, pomeri se. Ćao, čao! Izvoli, sti mene, brate. Grudi. Ovo su bili prsti, ovo nisu prsti! Pa kao što možete vidjeti novi gaming room, ovo je ekran na kojem možete, tu gledamo mi open broadcast, vidjeti software na koji snimamo, nebitno, idemo dalje. Znam malo je pala čaša, znam malo. Ovo je grejavica koja uveče kada je hladno, stavite u glavu i upalite da vas greje, ne znam mi to. Da pređemo na glavno, to je... Ovo je ekran, inače Samsung. Ovo je ekran star jedno 10 godina. Ali ekrančina kida, Okrenim pogledajte. glavu. Ili ti se malo, stani, ne pomeri se. Da, ću sad uradiš šta? Nemoj, brate, već pošlacimo. Hej! Vraćam se ponovo! Ovo je kamerica sa kojom snimamo mi. Još malo za koji dan stiže nova. Ovo je osvjetljenje za naš studio. To je kućište, ovo je ekran, ovo su zvučnici koji slušamo. Ovo je voda iz koje pijem ja, ovo je voda iz koje pije on. Inače, kakva je ideja? A te što, snimaš tamo, snimaš u mene. Smo se razumijeli. Možeš u mene, ne u mene, ono ovako objektivno, moraš sve se vidjeti. Ovaj ekran će biti korišten za drugi PC, a drugi PC... Evo ovdje! Novi PC! Dakle, taj PC će biti, znači ovaj sto će biti ovako ovdje. Tu će biti ovaj kompjuter jer ja i moj brat Kosmo, Stasno, igrat ćemo LOL u paru i možda nas gledate i da nam podulate, no kućište sam kupio. Znači, kućište je veoma dobro, platio sam ga samo 100 €. Odlično, bravo. I da vas ne dajemo više, imam ja još dosta tu ideja, svašta treba se radi novo, itd. ISL. Odlično, bravo. Sad. Ćao, čao! Evo nas ponovo u novom snimku, ja sam Kosmo, a ovo je... A ovo je... Šta smo? Zdravo. Kako ste, što radite, kako su vam kući? Danas ćemo igrati jednu malo luđu igricu. Preporučujem. Luda deci. koza. Što si rekao, Debra? Kaže, evo, slušaj on. Znači to nije rekao, idemo zajedno. Idemo, kat. Znači, nije rekao da je ova igrica luda koza, a igrica nije namenjena za djecu ispod 12 godina, zato što je veoma opasna. Onda počet ćemo igrati. Nema more. Šta se dešava? Vidimo more. Voda je hladna, nećemo. Voda je veoma Prvi mokra. put sa kozom na jutrenje. Uranak. Dobrodošli, drugovi, Liz goes. Ne, naravno što treba da kažem. Ako u kući imate kozu, preporučujem da je više nemate. Inače, pre samog početka videa, like, share, subscribe za još luđi videoe da snimamo šta god da sam rekao. Video je. Video je. On je video, nema veze. Kogod da je video, neka je video.
I ukoliko želite mnogo boljeg sadržaja, ukoliko želite mnogo veći izvor klipova, ukoliko... I vratili su se kući! Ja, koze! Evo ga, čale! Ćao, čale! Ćao, ženo! Idemo dalje. Dalje ćemo voditi na roller coaster. Što te ovo kažem? Da li ste ikada vidjeli luđu igricu ili ste je gledali pre ovoga? Da, ukoliko imate još ideja za neki video, želite nešto da vidite, nebitno, nevezano za igrice, nego ovako iz realnog života, neke budalaštine, sprdnju itd. isl. Slobodno ostavite u komentarima ili požaljite nam poruku. Ne znam da vam zove poruku, ali ostavite u komentarima. Znamo da ćemo sada malo lift i mi ćemo snimimo. Da li ste vidjeli kozu koja liže lift ikada ili nikada? Ostaće večno niste. Skillshot. Kurac te. Psuješ te, bro! Ovo si te, nešto igraš igricu. Igrica simulatora. Evo ga, došao je par na plaži. A možda sad nešto da skočiš? Zaspali su i ona i on. Fu! Da li se ikada desilo da idete sa devojkom i da je uzme koza? Treba viš, brat je. Neka je, brate, nek spava ovdje sad. Ja podržavam ljubav, brat. Ništa, malo ćemo vežbati skill. To je bilo to. A to bi bila laž. Da li ste ikada vidjeli ovakvu kozu? Pretpostavljam da ljudi koji imaju u kući koze više neće imati koze. Što ideš tu, Zer? A me rakne da volim koster, da volim kozu, brate, ja nemam svoju kozu. Lik elevator. Lik ti elevator. Ja nemam svoju kozu. Nemam svoju kozu! Koza! Kozac. Koza Nostra. Ajde! Dalje. Evo ga i roller coaster stiže! Moja tugo. Idemo dalje. Da može na roller coasteru? Čuvi po glavi. Za ovo mogu da nas tuže, ja mislim da. Da li će me drži? Kako za oni? Protiv zaštite životne sredine. Ne bre, zašto životne? Evo koza. Da li možete, bro? Za ovo mogu da nas tuže, brate? Ne možete. Kako se ona zajednica, ono šta je god daje. Tuži babe. Oni tužu nas. Oni nas tuži. Gle, majke. Da letim, brate, a? Fuu! Fuu! Gle kako je stava, treba. Možda da vode. Da, možda umre koza.